se u školi dogovarate da dođete da... Šta je se priča o bazenu? Šta kaže deca? Mnogi se ovdje ne smiju da dolaze. Jel tako? I kad? Koje vreme vam najviše odgovara? Pa ovdje, u ovo vreme. U vreme. I nema mnogo gužve? Nema. Voda kakva je? Topla. A? Topla voda. Da se ne plašite uopšte? Ne. 2 metra dubina. Gde se kupaš ti, u kom kraju? Svuda je ista dubina ili? Svuda je ista, ima tamo jedan mali bazen za manje za vreme. I on je topli na vodu. Ranije smo išli u Niš na kupanje, sad imamo ovde. Da. Šta kažu mama, tata? Da, i oni se organizuju isto sa svojim prijateljima da dođu. I oni će doći, odlično. Sljedeći put više drugara iz škole. Da. Kako se zoveš? Luka Đorđević. Koje si školi? Luka. A s kim si došao? S Andrijom Rekovićem. Sa drugom... Evo ga Andrija, dobro. Dobro. Inače ima dosta dece, više dece ima nego starijih. Da. Ima više. Odlično. Nećeš više da se kupaš ili hoće još? Još jednom ćemo se. Još jednom. Ajde. Ajde. Ajde da vas vidim.